Dobar dan i dobrodošli u moj novi video. U ovom videu pokazat ću vam moje omiljene slik palete. To je engleski brand, make-up brand. Oni imaju palete senki za oči, jedne od poznatijih highlightera. Onda i sve ostalo, pudere, ruževe i tako dalje, rumenila, konturing. Međutim, šta je tu zanimljivo? Zanimljivo je što su te palete vrlo povoljne. Evo, ja sam moje palete naručivala preko interneta, direktno od slika. Nisam znala gdje da ih nađem u Srbiji tada. Međutim, sad sam malo pogledala na internetu i vidjela sam da ima na sajtu Makeup Plaza, se zove sajt. I koštaju 1400 dinara, što je jako malo u odnosu na to kakav je kvalitet senki. Pigmentacija im je odlična i ima u jednoj paleti, ima i jako puno nijansi koje mogu idealno da se kombinuju. Pa da počnem sa predstavljanjem paleta. Ja sam sad se našminkala sa paletom koju ne znam da li ćete naći. To je bila limited edition za njihovu desetogodišnjicu rada. Samo da je nađem. Moment. Evo je. Vidite? To su... Deluje ovako bez veze. Mislim, ne deluje bez veze. Imate malo i pink boje pored ovih crnih. Ali je interesantna, ima mat crnu, ima šimerasto crnu, sivu, metalik, svetlije sivu, tamnije sivu, šimerasto, da, rekla sam šimerasto crnu, ove pink nijanse i sa njom može se kreira ovaj običan srebrno-sivi look za veče, a može da se kombinuje i sa ovim pink nijansama. To bi bila Diamond Decade. Sljedeća koju koriste mnogi šminkeri se zove All Night Long. Ona je, vidite, tako zemljana. Imate zemljane tonove koje pristaju svim bojama očiju. Znači od bakarne, zlatne, tamno zlatne, svetlije zlatne, malo ona roze, onda ovu, jedino je ova brown je mat koja služi za pregib ili može i na spolješnje uglove očiju. Znači vrlo je, a senke su, pa evo sad mogu samo ovu zlatnu da vam pokažem da vidite tu pigmentaciju na ruci. Vidite. Ili ovu recimo. Za tu cenu to je odlično. E sad sljedeća je, ona se zove Oh So Special. Ona u sebi sadrži ovu narandžastu koja je odlična za pregib. Onda
sadrži ove tamnije brown šimerastu, ovu tamnije plavo šimerastu, macrnu, ove brown nijanse, onda ove svetlo roze šimeraste, ovu neku kao, ne znam, svetlije brown. Mislim, stvarno, može svašta da se radi sa njom. Sljedeća je meni jako interesantna i zanimljiva i draga, jer je se jako retko koristi u šminkanju očiju zelena boja. A zelena boja pristaje, ovako kad udaljim malo bolje vidite jer ovdje su jaka svjetla, ali ću ipak približiti. Jer u zelene nijanse se, ne znam, nekako izbjegavaju, a odlično stoje brown očima. I ovdje imamo sve te, vidite, mat zelenu, šimeraste zelene, zlatnu, ovu onako tamnije zlatnu, lepu. I ove ostale šimeraste, i tu može, ovu mat brown, znači može divno, divno da se napravi neki look. U stvari može nekad uz neku odeću jako lijepo da izgleda. E sad, moja isto omiljena, a omiljena mi je zato što mi jako lijepo stoji, vjerojatno zbog brown očiju. Vjerojatno bi svakom ko ima brown oči ona lijepo stajala. Evo vidite. Ima te boje vina, svetliju boju za pregib, tamniju malo, da se malo više istakne oko, ovu tamnu brown, ove predivne ljubičasto svjetlo i tamnije za kapak, zlatnu, ovo čudno plavu. Mislim, stvarno je prelepa. Prelepa je i što drugo da kažem. Sljedeća je meni isto jako draga, jako, ali ona je divna kad se pocrni. Pogledajte. To su te boje zalaska sunca, zove se Sunset. Predivno stoje na preplanuloj koži, u kontrastu sa ovom plavom. Sve su šimeraste, sem ove crne. Prosto, ono, nemam komentar koliko su te boje nekako, ne znam, evo vidite, pa sami prosudite. Prelepo. Obožavam, obožavam šminkanje, obožavam boje. E sad, pošto se 80. godine vraćaju u modu što se tiče odeće, znači te boje, jarke boje, ljubičasta, zelena, žuta, plava, tako dalje, fluorescentno zelena. Eto, i oni imaju paletu takvih senki. Paleta se zove Acid. Malo iz daljine prvo vidite. Retko ko bi se, jel, da usudio to da stavim. Međutim, može jako dobro da se iskombinuje kada je koža preplanula leti i da izgleda jako, jako interesantno ako se zna kako da se iskombinuje. Eto, to je samo jedan deo
mojih slik paleta. Toliko od mene u ovom videu. Nadam se da će se vreme uskoro prolepšati jer ja čekam toplo vreme i proleće, a ne jesen, kao i vi verovatno. Pa da ćemo svi moći da malo uživamo, da šetamo. Hvala vam puno i vidimo se u sledećem videu. Ako vam se dopada, lajkujte, subscribeujte se. Ćao!